Javljam se, dragi moji YouTubeovci, iz mračnog tramvaja, gde je oblačno, a nije konačno, ali ovo nešto meni dugo traje. Juče je bila kiša, mnogo kiša, kažu ljudi, bune se, kaže, daj Bože manje kiše, šta se stiso, brale? I kad daješ Bože kiše, ti ga preteraš. A kad nema kiše, juli nisi dao kišu, juli, avgust, septembar. I onda si u oktobru krenuo se poplavama. Ne. Kad kaže, ili si srećan ili nisi. Ili ćeš naći ženu, ili ćeš samo imati ljubavnice i oni će morati da daješ poklone za njih. Da si mrt i ovo ono, a one kažu, mi nećemo živimo s tobom, mi smo ljubavnice. Razumeš? A ona koja će živi s tobom, ona neće živi s tobom. Sam ubijao. Nešto teško u duši se sprema, nema više euro krema u radnji, jer su ga demoni ostavili u skladište, da se pokvari. Malo svetlo, malo tama, a ti ženo, budi sama, jer ne treba ti neki dečko koji će da te iskoristi, a i ti njega. Čekaj, šta je brak? Brak je da se koristite između sebe. To je to. A što se Severina nije udala za mene? Imam i ja dušu, dušu. Ali ona ne ima za mene. Noe, noe. Život je kratak. Život je kratak. Ljubomora sam na sve što me deli od tebe. Hajde dođi, smirite moje ženske gubice. Izašao sam iz ludnice. Došao sam do sudnice, e moja mala devojčice, milice, kupit ću ti gljivice. Woo! Bolje lud ceo život nego biti pametan, a u stvari glumiti da si pametan. Živio Lazar Lazarević, bolnica. Živi ludaci! Živi ludaci koji su Laze Lazarevića, oni doktori su na nama, oni kukaju lekovima, oni samo hoće da kažu nešto, a oni ne razumeju, to je kao ker koji laje, ne možete ništa, a oni njemi kukaju lekove. Živi Laze Lazarević, živi ludaci.